Od svih sportskih kolektiva u gradu, prvi takmičarsku sezonu u 2020. otvaraju košarkaši Pirota. Baš zbog toga, pauzu jedva da su imali između Nove godine i Božića. Uveliko se pripremaju za premijerni susret protiv niškog fair playa. Oni su radili, znači spremamo se za to prvo kolo, kažem ja, malo i fizički, malo i taktički, doteramo sve linije, doteramo trčanje, kao što bi rekli, da bi bili oni pravi. Znamo da je blizu prvenstvo, pa nemamo mi tu mnogo ni velike pauze, ni vremena za pripreme. Već u sledeću subotu kreće prvo kolo, dolazi nam fair play i naše misli su uveliko usmerene ka njima, tako da sigurno se spremamo za njih, jer to je prvo kolo posle one uzdrmane, kažem, utakmice u Zrenjaninu gde smo izgubili, kako smo izgubili već, treba nam ta pobjeda, treba nam jedan pobjednički niz da idemo tamo gde nam je mesto u prve dve ekipe. Klub je u ovoj pauzi iznenada ostao bez Nikole Đolića, koji je dobio sjajnu ponudu iz Banja Luki i karijeru nastavlja u Borcu, i Ljubenkovića. Umesto Petra Balovića, ranije je došao iskusni i snažni krilni centar Eldan Bjelak. Pa, prvi utici su fenomenalni, momci su stvarno okej, svi, cela ekipa je dobra. U Zrenjaninu smo izgubili tu utakmicu, malo sudije, malo i mi nismo baš nešto dobro igrali, ali dobro. Uglavnom, za sada je sve okej. Treba će nam vaše iskustvo, mi nekako očekujemo tu košarkašku ligu Srbije, najviši plasman, da li si došao na pravo mesto, što se kaže? Pa naravno da jesam. Zato sam i došao da pomognem ovoj ekipi da uđu u veći rang ako to bude mogućnosti. Utakmica 14. kola druge muške lige, košarkaški klub Pirot Fair Play iz Niša, igra se u subotu u Halikeju u standardnom terminu od 19:30.